Ovaj program sadrži plasiranje robe. Zahvaljujući pravom gostoprimstvu ljudi iz Olimpije Armani, uspeli smo da uđemo u njihove prostorije. Sada ćemo pokazati kako to sve izgleda, kako to funkcioniše u jednom vrhunskom evroligaškom klubu koji je osvojio mnogo, mnogo titula u Italiji. A ko je gost u ovoj epizodi naše emisije Teme do Rene, saznaćete upravo sada. U pitanju je Vladimir Micov. Zdravo, Jone. Zdravo, Vlado, kako si? Dobro, dobrodošao. Bolje te našli, malo si se oznojio, imao si trening. Imaš toliko snage, sigurno još malo da nas provedeš ovde kroz vaše ove odaje. Jesu, upravo sam završio lakši trening, tako da nije problem. Ajmo onda lagano, samo evo ovde, za početak da vidimo salu, kako to izgleda. To je u stvari sala gde vi praktično trenirate, ali tako? Jeste. Ovo ima skoro dve godine. Ovo je trenažni centar, ovde treniramo, gore u velikoj hali igramo utakmice i ovde stvarno se napili što je neophodno za jedan tim da stvarno funkcioniše na vrhunskom nivou. Imamo veliku teretanu, slačionici, imamo ovde video room, više neki manji slačionica. Imamo čak od ove godine što oni zovu food room, gde to je po nekom NBA stilu, gde imamo nutricionisti sa od ove godine, gde oni organizuju neku posebnu vrstu ishrane, tako da bukvalno su oni u hali od nekih 10 ujutru do recimo 2 popodne, znači imamo neki individualni workout pre treninga, trening, terapija, oporavak, ručak i to je to. Tako da od plike od 10 do 2 sam u hali svaki dan i to je po nekom NBA stilu. To je generalno uveo Messina ove godine kada je došao, jer je radio 5 godina u San Antoniju. To su neki mali izime, odnosno na prošlu sezonu. Ti si rekao od 10 do 2. Danas to neće biti slučaj, ne zato što smo mi došli, nego zato što si ti juče bio u Barceloni i tamo si snimao reklamu za ovu sezonsku Euroligu. Jeste. Jeste, juče sam bio cijel dan u Barceloni. Nas ukupno petorica smo snimali ovu reklamu. Iskreno, ove godine, u poređenju, znam, prošle godine čak Nedović iz naše ekipe bio i bilo je nešto da su igrali, ne znam, ja pevali. Ja sam pomislio samo da, ne da Bog, da moram da igram ili da pevam, jer to nešto nije u mom fazonu. Ali ove godine mislim da će stvarno biti dobro, zašto mi kao igrači imamo neke super moći. I iskreno, ja sam imao neku super moć da nešto iz očiju kao gledam, ne znam. Tako da mislim da će biti samo dobra reklama. Bio je i Lučić, rekao si mi isto vreme. Bio je Lučić iz Bajerna sa mnom i bili su još neki stranci, ali stvarno mislim da će biti dobro. Kako si zadovoljan ovde? Generalno, klub sa velikom tradicijom, svi to znamo, i jade, kad već pominjamo Euroligu, neko četvrt finale je bilo krajnji domet, ajde da kažem četvrt finale, tim rečnikom, ovih poslednjih nekih godina. Može li ovo da donese nešto više? Pa može, iskreno. Ja, nažalost, svaki godine pitaju koje su ambicije. Zadnje ove dve godine kako sam došao vamo, sam uvek govorio ambicije su plasnim u top 5 i naravno podrazumeo se da se uzme popularna tripleta u Italiji, pošto odijemo i taj super kup. Međutim, ne znam, prve godine recimo smo uzeli super kup i prvenstvo, ali sa mnogo, mnogo slabijim sastavom, ono se recimo na prošle godine, od prve godine, moje prve godine, kada je došao Pjan i Đani za trenera, prošle godine su promijenili dosta igrača, dobili su mnogo zvučne imena, mnogo bolji igrači, iskreno, koji su imali stvarno zapažene sezone iz sebe, poput Nedovića, poput Mike Jamesa. I stvarno smo krenuli super. U prvih, ne znam, mislim, 10-12 kola smo bukvalno bili među top 4 ekipe i stvarno je bilo super, međutim, onda je krenulo nizbrdo velikom brzinom, onda je predsjednik, uključujući sa gospodinom Đorđe Armanijom, sve su promenili. Doveli su Messinu koji je i trener i nešto kao sportski direktor, gde je ovo upravo što spomenuo, dosta toga je promenio u ovom košarkaškom centru, po tom nekom NBA uzoru. I sad... Nije to baš, ajde da kažem, za srpska shvatanja logično da trener može da promeni infrastrukturu. Tako je. Ali opet, to nije bilo koji trener, on je opet trener koji osvaja Euroligu sa raznim timom. Ja sam imao iskustvo da radim s njim dve godine u CSKA. Nažalost, sad nismo uspeli da osvojimo Euroligu. Sigurno su mu date ono odrešene ruke i stvarno iskreno se nadam. Napravili smo opet, dosta igrača smo promenili, napravili smo dobru ekipu, iskreno u pripremnom periodu smo sve utakmice dobili. Naravno, prioritet je sigurno u Italiji da uzmemo sve.
jer u nekoj modernijoj, to sam saznao prošle godine, u modernijoj istoriji kluba nikad se nije desilo da uzmemo dve titule za redom, što je iskreno po meni sramota, odnosno na ime kluba, na budžet, na uslove, stvarno nikad se nije desilo. Ajmo malo da prošetamo do ove sale za analizu, da vide gledalci kako to izgleda. Ja sam malo primio priliku da vidim, to je 20 fotelja, tu je jedan televizor i tu je onda šef koji vodi glavnu reč. Ti da si birao sada, baš kad sam pričao nešto i spremao se za ovu emisiju, da si birao trenera, kažu mnogi, Vlada bi izabrao da dođe Mesinc. Je li istina? Pa, kažem, ja sam imam dobro iskustvo sa njim u CSKA. Evo, ja ću ovdje kao Mesina, a ti možeš tu kao... Ja obično sam njegov Riza. Gde sediš? Jedino što ovo je relativno nova soba, rekli su da nisu stolice ušastili dole u pukale. Dobro, nemoj samo da se povrediš. Jesu, uradili su to. Da se ne uspavate u tim hoteljima? Da, Boga mi sa njim ne, ali on drži tenziju. Drži tenziju, a jel, koliko to traje, recimo, ta jedna, ajde da upoznamo gledalce? Pa kako kad, to iskreno... Koliko traje ta analiza? Pa, umeju dugi, ne da Bogi da izgubimo neku utakmicu koju nije planiraš, kaže da izgubimo, može se desiti čak posle utakmice vratimo, onda gledamo celu utakmicu. Do kasno ujutru, do 2-3 ujutru. Me je zdesao jednom u CSKA sa njim to da smo radili. Dobro, znači važi za dosta strogog trenera. Pa jeste, ali iskreno smekšao dosta u odnosu na taj period, recimo u CSKA i pre NBA, dosta je smekšao i baš ovo leto kad sam pričali, kad me zvao, da popričao malo, rekao mi je, kaže, Lado, vidit ćeš, dosta sam smekšao, promenio sam se u odnosu na NBA. Dosta toga vidim, a i po treningu stvarno da neku grešku hoći da prećuti, neće da oma... da kritikuje za kaznu, okrene glavu, tako da ono, stvarno je smekšao malo, ali naravno i dalje je strog i dalje je dobar trener i kažem, iskreno stvarno se nadam da ćemo ove godine uraditi nešto. Dobro, možda je malo mekši prema tebi ipak. Da, pa dobro, ja sam najstariji. Kažu da imate dobar odnos. Ja sam najstariji i najiskusniji. Tako je. Imam dobro, kažem, iskustvo igranje dve godine sa njim, tako da vrat mi to malo utiče pa me pusti. A sada smo u toj hali gde vi igrate utakmice. Kao što si rekao, nešto nalik na Beogradsku arenu, često se menja podloga, malo je manji kapacitet, oko 13.000, čini mi se, ali je ogromna hala. Jeste. Pa ovo, eto, kao što sad vidite, ovo nema... Ajmo, možemo tu do centra i ovdje. Nema parketa, ali obično se postavi parket dan pred utakmicu. Mi onda odradimo ovdje košarkaški trening, na dan utakmice, šuterski trening, utakmice i bukvalno isto večer već dolaze ovi ljudi, pakuju, sklanjuju, tako da nešto poput Beogradska arena, znači ovo je stalno generalno za rentu, što bi se rekao. Kako izgleda to kada je atmosfera u pitanju? Znamo kakva ume da bude u Beogradskoj areni, kakva je ovde? Tu su Milan i Inter i to je broj jedan i fudbal se prati u mnogo većem broju. Što se tiče košarke, ima tu ljudi, stvarno bude malo bude puna hala. Znači mi da igramo i sad protiv neke posljednje plasirane ekipe u italijanskom prvenstvu, doći sigurno 7-8.000 ljudi, što je stvarno puno, ali nisu oni pravi navijači koji će da navijaju, koji će se deru, da vrše pritisak. Sada što mi svi kažemo kao pozorište, svi su oni tu došli da gledaju, da uživaju i to je to. Sad, naravno, za neke veće utakmice, pogotovo u Euroligi ili kad krene domaći play-off, hala je uvek puna. I lepa atmosfera, samo bude lepo. Ne mogu se žalim, ali nisu to oni pravi ljubitelji kao eto, recimo što smo najviše navikli u Srbiji na Partizina Zvezdu. Onda, da li možeš nekako da povučeš paralelu kada pričamo o navijanju baš? Pa iskreno, ne bih poredio pre sa Španjom, pre bih poredio sa Turskom. Dobro. Jer recimo, ja sam bio u Galatasarayu 3 godine i samo su neviđen tamo navijači. Tamo se zna, to su Bešiktaš, Galatasaray i Fenerbahče, to su stvarno velike neprijatelji. I bukvalno Turska koja ima oko 60 miliona stanovnika, bukvalno je tako podijeljena, na po 20 miliona pripadnika tih navijačkih grupa. Imao sam čak priliku da idem na fudbalski stadion da gledam recimo derbi sa Beštašom, gdje isto ona bila ludnica na stadionu. I na košarkaškim utakmicama u Španiji se znaju da ne vidim, ja sam bio u Cahla Bravo gdje je ogromna hala, ali opet nije to ta atmosfera, ne znam. Pa kažem nešto slično kao ovo, ako se položi paralelo ili možda malo za nijansu? Pa ja bolje sigurno u Španiji. Više, da. Bolje u Španiji, što je generalno i kvalitetnija liga. Kvalitetnija liga, kvalitetniji igrači, ima više kvalitetnijih tima koji igraju evropska takmičenja. Da imate i te neke, mislim, zna se, El Clasico, Barcelona, Real, ovdje recimo ne postoji baš derbi. Postoje neki lokalni Lombardije gdje su mi Varezi i Cantu, ali opet nije to taj rivalitet kao u Španiji. A kako gledaš na povratak ovog nekada silnog dvojica iz Bolonje na pravu scenu u A seriju?
Pa ne znam, vidjet ćemo. Iskreno, Bolonja ove godine mnogo uložila para i čak su se prebacili iz one FIBA Lige šampiona da igraju Eurocup. Mislim da će na taj način prvo da probaju se domogne Euroligije, jer od ove godine finalisti idu ne samo pobjednik, i finalisti idu direktno u Euroligu. A eto, ako ne uspeju, probat će kroz tu neku wild kartu, pošto su opet promenili filozofiju oko načina dobijanja te wild karte. Tako da, to je dobro generalno za italijansku košaku i generalno za nas u smislu da se malo rastereti pritisak na Milano krajem godinama je to da mi moramo nešto da uradimo, mora da se osvoji nešto, što opet po meni je normalno zbog sredstava koja se ulaže u klub, ali generalno dobro za njihovu košarku. Bili smo dole malo pre u sali i gledali tvoj trening i ja onako izgovorih, a on je kao mašina, ne može da promaši koliko godina, koliko puta, koliko šuteva. To je nešto neverovatno. Koliko si danas puta šutno, ja ne znam. Koji je to broj šuteva? 200, koliko? Danas sam došao malo da se kaže ozivim, da osetim loptu. Pa ne, danas sam bacio 150, ali vrlo malo sam promašio. Ali generalno to je trening. Mislim, ja već imam 3-4 po godine. Znam neki svoj ritam, znam oče kad treba da treniram više, kad eto, treba naravno da odmori, ne može stalno se trenira. Tako da nađem nešto što mi prija. Ali sam definitivno morao danas da dođem, da šutem malo, da se ozivim, da ostavim ovdje. Kažem, stvarno ja sam takav individualno da imam problem. Ako ne trenira već dan, dva, već malo izgubim mošće. Koliko ja mogu da pogodim s penala, kako vi to kažete, penala. Znam da se družiš sa Filipom Filipovićem i samo ti kažem, zaradio sam fokaću tako što sam pogodio jedan od pet peteraca. Recimo, mogu s tobom u espresso ako se slažeš, samo reci koji je to broj. Pa kakav si? Bacio. Si ikad igra basket? Pa kao petercima? Ne, futbol više. Futbol više. Ajde onda dva bacanje. Od pet? Da. A da smanjiš jedan, ipak si domaćin. Ajde, može jedan. Idemo da je. Jesi spreman? Jes, ajde. Da platiš espresso? Ne znam da si ti spreman. Jao. A dobro, i Shaquille O'Neal svoje vremeno nije znao. Evo je! To bez koske. I šta ćemo sad? Ajde, možda su ona dva bila u stvari pravi rep. Daš još jednu ručak. A tri večera. I ručak i večer. Četiri prenoćiš li. Ovo je ko minus. Ne valja. Ne mogu, ja sam sebe isprojektovao na taj jedan i to je to. Da si mi rekao tri, da smo se tako dogovorili. Aj, bar još jedan. Dosta. Da li postoji ta teorija gađa sigurnije kad gađa na prvi obruč? Pa generalno ne. Što tiče šuta, to je opet individualno i zavisi ko je kako učio i kako se, da kažem, neko osjeća zgodnije pri šutu. Ima dosta igrača koji šutiraju i pri izbačaju lopte, čak gledaju svoju ruku, gledaju loptu, prate loptu i putanju. Dosta igrača, recimo poput mene, gleda koš kada šutne. Znači, nisam možda se koncentrisati na svoj izbačaj, da li ide lopta lepo, da li se rotira, nego koš. Ja sećam kad sam bio mnogo mlađi, jedan trener mi je baš objasnio, već sam ga pitao zašto, pošto sam ja šutirao tako, da gledam bukvalno loptu, a ne koš. On kaže, pa čovječe, kad uzmeš pušku i naciljaš na nešto, ti gledaš u onaj nišan ili tipu metak, što je naravno nerealno da vidiš kako ispaljuješ u cilj tamo gde hoćeš da gađaš. Tako da je naravno imao logiku, tad sam krenuo da promenio šut, nego sam promenio samo da gledam generalno u cilj, da gledam u koš. Klađenje sa stilom. Online, u svakom trenutku. Već posle prve kutije kurkuma forte osetio sam poboljšanje. Probajte, kad vam se kad Dragan kaže, meni je bioklinikina kurkuma forte mnogo pomogla. Razmisli. Reaguj. Promeni. Oseti. Toyota CHR Hybrid. Odaberi sada. Osetite novu generaciju goriva. Maksimalnu snagu,
zapanjujuću ekonomičnost, izuzetnu izdržljivost. Natoči da bi razumeo. Q-Max, čista snaga. Vlado, 2017. si došao ovdje u Milano, ali si imao iskustvo s Italijom i pre toga život u Milanu. Pa, prelep grad. Iskreno svi tako naravno pitaju, to je mislim neko logično pitanje kroz cijelu karijeru gdje se igrao, a stvarno sam imao sreće da igram u stvarno lepim, dobrim, velikim gradovima, poput Moskve, Istanbula, evo sad isto Milana, Atine. Tako da, ne znam, i dalje meni Atina ostala u stvarno lepom sećanju, s obzirom da opet si živao na moru, na Glifadi, znači najljepši deo Atine po meni, ali je kratko trajalo. Sad s obzirom sam u Milano već 2 godine, popisao sam ugovor na još 2 godine, znači ostat ću 4. Ranije sam igrao u Cantù, što je generalno pola sata od Milana, tako sam često dolazio ovdje. Milano sigurno zapao dosta onako i u srcu su i deca imam, idu u školu, tako da s te strane smo upoznali mnogo bolje Milano, zavolili i eto, kupio sam čak i stan ovdje, tako da sigurno razmišljam u to nekom pravcu za budućnost i za njih i za neki život. E pa kada to kažeš, onda ne mogu da te ne pitam, ajde, šuška se, pričalo se, spominjalo se, nekako se nagoveštavalo kao možda da je i realna opcija da se jednog dana vratiš u Partizan i da možda završiš u Partizanu karijeru. Koliko je to sad u ovom trenutku realno? Pa dobro, s obzirom sam produžio sam ugovor na 2 godine, sad imam 34,5, znači da ću imati 36, aj kad završim sad. To je već neka godina gdje treba razmišljati o završetku karijere, ali ja sam zdrav kod ren. Sa ovim tempom igranja Euroligi domaće prvenstva, da imamo previše utakmica, stvarno se osjećam super. Sad, postoji dalje naravno to neko razmišljanje i pričam s porodicom, da, pošto ja generalno obožavam Beograd, iz Beograda sam, Partizanovac sam, to nekirim. Pritom iz druge strane, Andrea Trinchieri, veliki moj prijatelj, mi je trenirao u Cantù. Tako da postoji ta neka ideja da završim karijeru u Partizanu. Je sad, s obzirom kažem da ja kad odradim moj ugovor imat ću 36 godina, iskreno zavisi kako ću u zdravstvenom stanju i igračkom biti da se ta neka želja ostvari. Ali volja postoji, volja i želja postoji. Naravno. Milano, to znamo da je lep grad, to si nam i ti naravno sad potvrdio, ali isto znamo da je, kako dame vole kažu, grad mode. S druge strane, Armani se pojavio kao sponsor već 2004. ili tako, 2008. godine je Giorgio Armani, gospodin, kupio klub, je li to ta informacija? Jeste. Pa iskreno nisam tačan sa godinama, ali jeste. Ranije je ušao kao glavni sponsor, onda je kupio klub i hvala mu puno hvala na tome što nas plaća. Tako da, pa iskreno, eto, mislim, da kažem kao što kaže neka anegdota. Svi mi u Euroligi imamo, to svi znaju, postoji taj Media Day. To je neki dan kada Euroliga dođe gdje snimamo, imamo neko slikanje, poslije ima individualno, ima neki intervju i čak jedne godine sam zbog kineskog nekog tržišta terali da govorimo čak neku rečenicu na kineskom, što je stvarno veoma teško, jer generalno niko se nije nikad susretao sa tim. I u toku godine mi imamo čak i jedan taj kao fotoshooting za Armani, gdje smo bukvalno mi kao modelice, jedan provedemo hali, oni donesu razne stvari, od patika, šorca, majici, satova i jednostavno cijelo dan moramo da provedemo. Sad, naravno, nama je to u neku ruku dosadno, mi kažemo gubljenje vremena, ali ja sam eto prošle godine što kaže stavio prst na glavu, rekao čovječe, čuti, radi to, on ti daje platu. Tako da... Jesi ga upoznao nekad to... lično? Jesam. Pa generalno svaku evroligašku utakmicu dolazi, ponekad italijansko, zavisno naravno svojih nekih obaveza. I sedi uvijek na centru uz teren i po svake utakmice moramo da se rukujemo sa njim. Evo pre neku... Kako to morate se rukujete? Pa moramo. Ja kad sam došao jednostavno vidim svi se rukuju s njim, rekao ajde idem i ja. Nisam objasnili mora. Pa jednostavno on je gazda, vlasnik, on te plaća na kraju krajeva. I prijemu. Pa prijemu. Meni su posao objasnili generalno
Naravno, se mogu da razumem u košarku, ali generalno čovjek je u godinama. Da li morate da nosite mnogo Armanija na sebi? Pa moramo. Oni nam naravno da imamo te klubske stvari, ali nam i recimo prošle godine exchange Armani, pošto godinama se menjalo. Ranije je bio Armani jeans, pa daju tu seriju. Prošle godine smo bili exchange, tako da su nam davali te neke posebne serije iz njihovog ovog brenda i morali smo. Generalno svaka putovanja naravno moramo nešto nosimo od Armanija. A je li ima i za suprugu? Ima, generalno mi dobijamo, imamo popust u radnji veliki, čak i za novu, ne, to je za njihov Božić, katolički dobijemo neki ček sa određenim iznosom para da kupimo. Tako da ima dosta. Ali generalno ja recimo zbog moje neke visine ne mogu da baš da nađem stvari. Dobro, ja nisam pretjerano visok. Može, daš ti moj kod pa možeš da uzmeš popust na moj kod u Armani Store. Da, jer uvek to je stvarno bar meni interesantno. Kad kažeš Armani, onda mora da postoji ipak neka obaveza da ne možeš da nosiš sad, ne znam, neku kontra marku kao... Ne sme, eto recimo, sad ti kajem iskreno, pre dve sezone smo imali, kako smo uzeli titulu, sredina recimo juna i oproštana večera, pa nego što naravno svi odemo na godišnji odmor, imali smo kod njega u Armani restoranu večeru gde je on došao i naravno jedan crnac koji... Posle toga je dobio otkaz, ne naravno zbog toga, ali generalno je bio nezadovoljan već od nekog aprila do juna, ali imao povredu, već se pričao da će ga otpustiti. I on je došao na oproštenu večeru sa ovako Gucci, znači preveliki znak, onaj Gucci print, da, bukvalno. I onda smo imali neku timsku sliku da su moji oma rekli kao ti beži iza, sakri se, tako da... Pa dobro i pošteno. Pa jeste. Mislim, generalno moramo, kad imamo na ta neka timska okupljanja, putovanja, ovo sa ekipom, moramo da nosimo Armani, ali što je naravno razumljivo, kao što neki drugi klubi imaju normalno neki drugi brend, moraju se nositi klubska obeleža, to je po meni sasvim normalno. Ma dobro, nije to loše, ti dakle uz ugovor koji imaš, eto, i hranu sad sa nutricionistom koju smo pominjali, ima malo i da se obuče. Da, da. To je okej sasvim. Što se tiče Beograda, malo pre si rekao, voliš Beograd, pretpostavljam da ti nedostaje? Ma kako ne, mislim, generalno uvek igrate, znači ono, po to je neki 10 meseci van, i mi košarkaši imamo tu neku samo letnju pauzu, to je neka polovina juna, ceo juli, polovina avgusta, i ta dva meseca se trudim, naravno, da provedem što više mogu u kući i da uživam, tako da, naravno, da mi nedostaje. Sad, eto, iskreno, meni mnogo znači kada je neko od naših ekipa u Evroligi, ranije to bio Partizan, sada Zvezda. Eto, prošle godine nisam bio u Beogradu, ali Zvezda nigla Evroligu, ali ove godine već sam proverio, u martu smo proti Zvezde, tako da meni iskreno znači ta jedna noć, stvarno se prelepo osećam čim sletimo na aerodrom Nikola Tesla, ja samo prelepo se osećam, jednostavno vozim se kroz grad do hotela, uveč je malo vremena, se vidim sa svojima i to je to. A ti si proveo jedan deo svoje, pa ja mogu da kažem, juniorske karijere u Crvenoj Zvezdi? Jeste, pa to je sa 17 godina. 16 sam bio u BPT-u koji je stvarno važio za klub, koji je mnogo ulagao u mlađe selekcije. Mi smo bili kadetski juniorski prvaci Srbije i Crne Gore. I onda se nešto promenilo u upravi kluba, svašta nešto se izdešavalo i pošto smo bio dobar talent, par kluba su tu nešto raspitivali i otišao sam u Crvenu Zvezdu. Međutim, bila je jedna priča, naravno, meni je bio san, naravno, kao i nekom svakom drugom detetu, da se domogne velikog kluba. Trebao sam igrati za junior i rekao sam, ako se skinem za prvi tim, super. Međutim, bukvalno preko noći je došao Zmago Sagadin, došla je nova uprava gde su tražili rezultat, a ne da ulažu u mlađe selekcije, generalno to je da forsiraju neke mlađe igrače, što je meni probitno rečeno i jednostavno ne samo ja, nego imaš dosta njih koji su pali u drugi plan. Tako da se tu razočarao, tu je bilo veliki problema i onda posle godine danas jednostavno napustio gde sam lutao iskreno po Beogradu. Posle toga sam igrao u Lavovima kod onih Karića, pa se klub ugasio, Poka, Beograd, to je iskreno najgori period za mene, jer kad si mlad, kad imaš tako 17, 18, 19 godina, taj neki prelazak iz te mlade ekipe u seniorsku ekipu, to je najgore za mladi igrača ako se ne snađe i pogotovo ako nukati neki kontinuitet. Mene iskreno kažem spasilo što sam s 20 godina otišao u budućnost Crnu Goru, kod Deja Radinića koji je tad postao trener i što sam otišao generalno od kuće. Kad tad morate dođeti od kuće, se osamostalite. Iskreno mislim da je to bila moja odlična odluka i prekretnica u karijeri.
Pretpostavljam da je u tom trenutku u glavi jednog 17-godišnjaka da može da se definiše i ceo svet mi je propao, život mi je, ajde kažem, sada sasvim drugačije od onoga što sam zamišljao. Toliko sam trenirao kad sam bio mlad, posvetio se tome svemu, a onda, evo, šta može da mi se desi, odnosno šta mi se dešava? Sam si rekao, lutao si. Pa to je najgore, kažem, to je sam najgore i baš puno me tako ljudi pita da je neki savjet za klinica, za dete, šta da radim ili kako si ti radio, kažem. Sigurno svašta padne na pamet u tom periodu. Ja sećam, evo, kada je bilo juče, kad sam čak bio u tom Beopetrolu, imao sam nekog saigrača koji veze nije imao da je sa košarkom, koji se ono bio loš, koji igra loše, trenira loše i ja se nervirao kako on to igra. Ja ne mogu da igram sa njim, ne mogu da sarađujem, a mene stalno roditelji naravno vozili na trening kako su ono i čekali mi kad je kiša i kad je sneg i stvarno hvala im puno za to. I onda sećam jednom večer, mama me vraća s treninga i rekao, ne mogu više, bataljon, gotovo, završeno, ne mogu više igram s tvojim kretenom, bukvalno, i ono, kao ti nisi normalan, zbog jednog kao igrača ti hoće sve ovo da batiš u vodu, da napustiš, si normalan, polako, zaboravi. I tako sam prešao preko toga. Tako jednostavno sam imao pokušao da zaboravim i da možeš i pravo. Da jednostavno izbacim iz glave. Jednostavno, život ide dalje, boriš se. Dobro li, nisi tim godinama da malo glava nekoj, nije baš pa namještana kao kad si odrastao čovjek? Naravno, slažem se. Ali jednostavno, eto, tu imaš neku porodicu koja je za tebe, da eventualno ko ti lutaš, da ti daju taj neki savjet ili da te usmeru u pravom pravcu. Sad prilazimo San Siro i Skale si nam i rekao da ćemo doći do ovog mjesta. Inače, i ti jako blizu živiš ovde. Voliš fudbal? Volim fudbal i eto, imam priliku da živim pored San Sira već treću godinu i navijam za Inter. Doduše, bio sam navijen par Milanovih utakmica, kad mi je već tu stadion ispred, ne moram da razmišljam o parkingu uopšte, ali ovdje je ludnica, jedno 56.000 ljudi, jer njima je u Italiji jednostavno fudbal u krvi. Volim, stvarno volim. Idem često, idem na utakmice, prošle godine sam isto gledao Ligu šampiona i domaće prvenstvo kad ugrabim, pošto dosta puta nam se podudaraju kalendari, putovanja, ali kad mogu, odem, odgledam neku utakmicu. Jedan od prvih komšije ti je Dejan Stanković, je li to razlog više da navijaš za Inter? Pa dobro, ma nije, ja sam bio odavno za Inter kad sam igrao u tom Cantu, ali recimo do duše, pored tog Cantua je njihov taj neki trenažni centar gdje su me ovi vodili da gledam, on je do tada još igrao u Interu. Družimo se, naravno, ovdje, ne znam, to je po mene nekako normalno, gdje god odeš uvijek nekako se naši Srbi nađu. Ja kad sam igrao u Moskvi, postao taj čuveni restoran naš, sve Srbi, tad je bilo čak puno fudbalera, košarkaša, vaterpolista, neki lokalni ljudi koji tu naravno zidaju, radi kao građevinci, tako da uvijek se nekako skupi, tako i ovdje. Sam naleteo na Dekija, razmijenili broj, stvarno se družimo i super smo drugari, eto. Kad se hvalim i sa Vidićem smo isto super, a opet kažem i deca nam idu zajedno u školu, tako da nekako sam povezan. Ima tu dosta i nekih naših ljudi koji žive, rade, tako da se družimo. Ima dosta naših. Dobro, i Nemanja Nedović, malo pre smo ga vidjeli u sali. Pa dobro, on, mislim, neko Milogovića saigrač smo u istom ekipi, doduše on živi vamo 10 minuta od nas u nekom drugom kompleksu, ali družimo se, naravno. Dobro, kad smo spomenuli Nemanju Nedovića, onda moram da te pitam jednu stvar. Gledalci će sada vidjeti na ekranu taj jedan tweet, kako ovi popularno mladi kažu, a onda na njegovu konstataciju, vidjet ćete šta sad sve piše, ima jedan odgovor, jedna prepiska, i onda je napisao Nedović, pitam za druga, a onda je taj čovjek napisao, neće zvati ni druga, da li znaš o čemu se radi, da li si ti taj drug? Ne. Pazi, iskreno, ja nemam društvene mreže, ja sam operisan od toga, ja sam stara škola, uvijek sam bio protiv toga. Dakle, ja nemam ni Twitter, ni Instagram, ni Facebook. Dobro. Niti ću ikad to otvoriti. Tako da nisam upućen. Ja generalno to što novine objave online, eto to pročitam što neko prati društvene mreže od pojedinih igrača, ličnosti, vamo tamo. Ali generalno nemam komentar na to, ali ne vjerujem da na mene. Iskreno, nisam ga ni pitao, ne vjerujem da misli na mene, da sam ima taj čuveni drugar. Dobro. Stigo smo ispred San Sira, sada ćemo napraviti jednu malu pauzu, otići u restoran i sa jednom još pričom završiti segment ovog našeg druženja, ako se slažeš. Super, tamo da ti platim onu kafu što ti dugujem.
Malo pre smo u kolima, Vladimir i ja, dok smo se vozili, konstatovali na početku i hipodrom je bio sa leve strane. Evo sad smo u toj nekoj, ajde da kažem, oblasti. Jedan restoran gde često pronađeš mir i onako uživaš. Tako bar deluje nama na prvi pogled. Da, ja znam da ovo je moja druga kuća. Ono što je stvarno pored moje prve kuće. I prelepo ima prelepo baštu. Ovaj, kao prvo, naravno, kvalitetna, mnogo kvalitetna hrana. Imaju prelepo ovu baštu. Tu mi je blizu. I ovdje najviše vremena provodim, naravno, kad žena nekova. Kad kući ne jedem, ovdje volimo dođemo. Inače, imali smo priliku malo pre da vidimo i dva kućna ljubimca tvoja, dva psa. Jest, pa imam, da, imam Labradora, već sad će skoro 10 godina i gde god sam igrao, on je putovao sa nama. Čak i u Rusiju. Čak i u Rusiju i iskreno tako nije mi bilo teško da ga šetam i pošto ja to svima pričam, bio je jedan čuveni decembar, da su tri nedelje bile po minus 29. Čak ni to nije problem ako ne duva vetar. I tad sam recimo bio sa Krstićem i Teodoćem i sećam se kad god dođem s puta, ja rekao je, samo radim, šetam Flokija, ne bi ti ja to radio, nema šanse. Tako da nije mi ni tamo bilo naravno teško, čak i u Istanbulu, u Milanu, gde god igram, on je sa nama. I prošle godine smo kupili još jednu ženkicu, to je Australijan Cobber Dog, tako da imamo sad dva psa. Što se tiče pasa, eto, interesantno je, ne znam da li su gledalci upućeni, neki jesu sigurno, a to je da si pre izvesnog vremena, pored Beograda, odnosno, da kažemo, u predgrađu Beograda, Barić je u pitanju, napravio i hotel za pse sa sve bazenom. Jeste, pa prošle godine smo ga otvorili, to je počeo sa radom, a dve godine smo ga pravili, što kaže, tako da, ne znam, dojedno sam došao na ideju zbog našeg Labradora, kog smo tada imali, ali nisam imali ideje da ga ostavimo isto tako kad sam letio u Beograd, kad je vreme godišnjih odmora, kad treba da imamo na more, šta ćemo sa njim. I u to vreme sam nalazio nekog čoveka gde on kao bio na dresuri, rekao, ajde, pošto znamo da ga je voleo, rekao, ajde, ako može nam pričaš 10-15 dana. I tu je bila pored jedna velika njiva i to je bilo pre 3 godine kad sam ga ja ostavio, bukvalno sam seo u kola, krenuo ženu, rekao, daj da čovječe mi kupimo ovu njivu, pored da napravim hotel za psi, ono je kao odličan deo, kao ajde. I onda smo bukvalno na letovanju, gledali da razmišljamo u tom pravcu, razmišljali, gledali šta kako i tako je krenula ideja, tako smo to napravili. I što se kaže, ima klijenat? Ima, da kucamo, da naravno hotel super radi, pa mislim, svi mi, da kažem, ljubitelji kući pasa, ja opet govorim, govorio sam i tim gazdama koji dovode kerove kod nas u hotel. Sve do nas gazim, jednostavno njih razmazimo, to je kao i deci, ili ih razmazimo ili ne razmazimo. I jednostavno mi smo napili po meri našeg Labradora da stvarno bude sve tip-top, da bude idealno, ili isto kao i mi. Ne bi mogo da podnesem deo negde u nekim lošim uslovima. Sa čim bi Vladimir Mico bio zadovoljan kada pričamo o uspesima Olimpije Milano ove sezone? Maksimalni su uslovi u klubu. S druge strane, jednostavno mi nismo uspeli možda da odgovorimo te adekvatne uslovi na želje kluba da ostvarimo rezultate. Sad doveli smo novog trenera koji ima stvarno veliko iskustvo u Euroligi. Eto, bio 5 godina pomoćnik u NBA-u. Ja stvarno nadam da ćemo uspjeti nešto da uradimo. Pogotovo pre kraja moje karijere, opet sam u godinama, imam vaši ugovor na još 2 godine, ali sam već u godinama gde polako treba razmišljati u to nekom pravcu. Sigurno da bi ja bio prezoljan da uspemo da uradimo nešto. Pod moranjem je iskreno, naravno, da se uzme sve u italijanskoj ligi, ali bi stvarno želeo da uradim nešto u Euroligi. Pogotovo u štetu, imao sam priliku baš sa Mesinom da budem 2 godine u CSKA, gde smo obe godine zaredno bili na Final Fouru, ali smo, nažalost, ispali u polufinalu. Tako da sigurno ostaje taj žal da se uzme Euroliga. Ne, iskreno, ne mislim da smo mi možda sad, trenutno, u toj poziciji kažem, je super, evo, bit ćemo na Final Fouru, možda se borimo za osvajanje. A da kažem, korak po korak, sigurno da, pošto 2 godine nismo ušli u top 5, da bi sigurno bio veliki iskorak da uđemo u top 5. Da li ćeš ostati u košarci po završetku igračke karijere? Pa to je iskreno teško pitanje, ali s druge strane to je nešto normalno i prirodno, zato što većina nas, mi ne znamo šta drugo znamo nego da se igramo lopte. Međutim, ja iskreno sebe ne vidim nešto da ostanem u košarci. Pogotovo što se vraćam na ono da će to biti borba sa mojim ženom da se vratim u Srbiji, da živim u Beogradu. U Beogradu se zna, to su uglavnom Partizan Zvezde i OK Mega Vizura koja radi odličan posao sa mladim selekcijama. Ali iskreno ne vidim sebe nešto da radim baš u košarci. Kao trener sigurno ne bi ostao, da se vam razumijem, stvarno trenerski posao me nikako ne zanima.
ali da ostanem nešto u nekoj funkciji, da budem tu pri ekipi, možda bi razmislio kada dođe do toga. Ali trenutno razmišljam u pravcu da ne bi ostao u košarci. Vlado, šta ti kažem, osim jedno veliko hvala na gostoprimstvu, što si nam pokazao kako izgleda tvoj jedan dan ovde u Milanu. Ti večeras imaš jednu utakmicu, sutra već putuješ za Grčku. Tako da, eto, još jednom hvala na izdvojeno vreme. Ništa, hvala vama, sretno i tamo da ti platim ovu kavu što ti dugujem za bacanje. Hvala ti. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.